Zoran Ivanović, akademski slikar i likovni pedagog, član je neorenesansne grupe Vilin Konjic, koja od 2006. predstavlja svoje umetničko viđenje sveta na prestižnom parijskom salonu Grand Palais. Ove godine to bila tema mitsko biće, pola čovek, pola životinja. Ja sam za tu neku svoju temu odabrao sirenu. Taj moj neki, neka moja umetnička razmišljenja i po formatu i po tematici i po svemu su se prilagodili i odnosno uklopili u te neke ideje koje su oni stavili kao svoj lični zahtev. Renome parijskog salona, čiji istorijat uključuje najveće majstore slikarstva poput Boša, Direra, Dalija, Fuksa i drugih, izlagačima obezbeđuje internacionalnu slavu. Organizovan je pod patronatom predsednika Francuske republike. Francuska predstavlja preko 25 trenutnih i nekih stilova koji egzistiraju trenutno u svetu i želi da taj način te kulture gde se vidi zanatstvo, obrazovanje samog umetnika prebaci u prvi plan. I otuda ta naša grupa dobija to neko egzaltno mesto i mesto koje zaista ovako je na neki način uzor svim tim ostalim pravcima u samom centru tog čuvenog Grand Palaisa. Ovogodišnja izložba otvorena je 14. februara, a već tog dana privukla je, za naše prilike, neverovatnih 30.000 posetilaca. Grad svetlosti inače je poznat kao svetska slikarska prestonica. U samom Parizu živi preko 300.000 slikara, pa neka dođe svaki deseti, pa eto prilike da se napravi neka ujdurme i neka gomila. Stevan Rajčković ima jednu pesmu gde kaže da vas uvek neko nišani iz nevidljive puške. Jednostavno shvatite da neko prati vaš rad. Da mi priđe čovek i da kaže, jao, ja sam gledao im, mnogo mi se dopao onaj Pegas vaš i sad skrevi, ja sam došao da vidim šta ste ove godine napravili. Paraćinski slikar sa parijskog salona nosi mnogo lepih utisaka i novostečenih poznanstava. Ističe susret sa ambasadorima velikih država, kineskim kolegom Cheng Kanom, ali i umetnicom čije je poreklo sa ovih prostora. Zove se Stojanka Ore Babić i ima 86 ili 7 godina. I došla je autobusom iz Beograda, putovala je 24 sata, nije bilo teško u tim godinama. Bila je na parijskom salonu, došla da me upozna, odvela me da pokaže tu njenu sliku i tako i to neko druži. Inače, kao interesantno je to što je to bila bivša supruga Milića od Mačve. Zoran Ivanović, rođen je 1952. u Peći, gde je završio srednju umetničku školu. Diplomirao je i magistrirao na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. 1987. dobija nagradu za savremenu umetnost u Monte Carlo. Osim slikanjem, bavi se i poezijom, pozorišnom režijom i putopisanjem. Nosilac je crnog pojasa četvrti dan u karateu.